Da, imamo još preporuka, ali ovoga puta za čitanje. Ovo je bilo malo pre za vajanje. Odrastanje, odnos prema sobstvenom telu, skrivene boli. To su problemi sa kojima se mlade žene bore i često ih krijući i od sebe samih. Sa čime se one suočavaju? Kako na to utiče promjena okoline? Kakve unutrašnje borbe vode? Ona o tome piše, daje im glas i skreće pažnju na važne teme. Sa nama se ovoga jutra budi mlada spisateljica Vida Davidović. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Povod je večerašnja promocija knjige koja se zove Mučnina o neodrastanju. Šta je izazvalo tu mučninu? Šta izaziva? Pa u ovom slučaju, kao što podnaslov kaže, o neodrastanju, nemogućnost da se odraste, prihvati neka vrsta sobstvenih mrakova i strana ličnosti koje pokušavamo da gurnemo negde u zapećak, a onda nam se pojavljaju kroz neke psihosomatske oblike kao što je mučnina. A ko ne dozvoljava odrastanje? Jel sami mladi sebi, jel im roditelji, društvo? Pa zavisi. Ja sam u suštini baš pokušala da prikažem jednu lepezu karaktera koji ne odrastaju. Bilo uslovljeno svojim privilegovanim položajem, pa zapravo ne postoji razlog da se odraste, traumatskim iskustvima, transgeneracijskim traumatskim iskustvima itd. Tako da mislim da je fenomen vrlo zastupljen, ali i duboko individualan na nekom planu. Kako primećujete u svojoj okolini? Dakle, kako se mladi ljudi danas u Srbiji opiru odrastanju? Šta žele da produže? Ja mislim da u suštini to što žele da produže zapravo stvara veću vrstu konflikta nego razrešenja, ali često poziciju bezbednosti, nepreuzimanje odgovornosti, može da bude i zaključanost u traumi zapravo. To je ono što je najneopipljivije i nekako najbolnije, ali mislim da tu postoje da baš razni faktori na Balkanu koji utiču na neodrastanje u globalu moje generacije naročito. Da, i vi ste generacija koja je rođena tih traumatičnih 90-ih godina. Odrastate u ovim 2020-im. Dakle, kakve veze ima, kakve te traumatične 90-te kojih se mi sećamo, kako utiču na vas? Pa ja zapravo verujem u postojanje transgeneracijske traume. Mislim, nije da verujem, nego je to prosto naučena činjenica. I mislim da u suštini čak i da ne postoji neki genetski kod u kom je trauma zapisana, prosto postojanjem određene vrste narativa i nečeg što je prećutni narativ u porodici dolazi do toga da se trauma na neki način nezaceljena prenosi. E sad, moja junakinja, jedna dolazi iz Banja Luke, druga dolazi iz Beograda. Te traume su naravno različite. Jedna prosto ima mnogo veze sa ratom, druga ima veze sa osiromašenjem i prostim nekim društvenim previranjima i zapravo drugačijoj raspodeli bogatstva i socijalnog kapitala i slojeva i tako dalje. Ali su traume. Je li to nešto, dakle, naravno rat s jedne strane, to je neuporedivo sa bilo čim, ali da li su materijalne okolnosti nešto što vam kroji u stvari odrastanje i u kojoj meri? Apsolutno da, mislim da je materijalno to što je ključno. Mislim da je i rat negde vezan za nešto što je materijalno zapravo. Tako da se i ta neka vrsta akumuliranja ili gubljenja novca ili materijalnog zapravo transponuje na rat, a u ovom slučaju na tela kod mojih junakinja. Tako da nekako sve je materijalno zapravo. Da, e pa dobro, ovo je baš intrigantan je tekst. Ja ga nisam pročitala, ili ovako kada pričam sa vama čini mi se interesantnim. Još više mi se interesantnim čini naslove vašeg dramskog teksta za koje ste dobili Isterinu nagradu. Kaže, mali ratovi i kabine Zare. Svako ko se jednom našao, a ja mislim da je svaka žena nebrojeno puta bila zaglavljena u toj kabini Zare. Dakle, hoćete li mi reći kakve veze ti mali ratovi i kabine Zare nose i o čemu je reč? Pa isto transgeneracijskoj traumi. Zapravo postoje dve paralelne priče. Majka koja prolazi kroz određenu vrstu ratne traume i kćerka koja posle toga transponuje tu traumu na odnos sa sobstvenim telom i na neki način prolazi neku svoju bitku sa anoreksijom. Tako da u suštini ti mali ratovi. Prvobitna zamisao je bila da se tekst zove Svi plaču u kabinama Zare. To mi je onako bilo kao... Gotovo pod onim svetlima. Ja ne znam ko je instalirao na svetlo u kabinama Zare. Pa namerno. To je prosto insistiranje na ženskim nesigurnostima, mislim. Zapravo namerno to rade što se tiče tih svetala. A zašto?
Pa, iscrtavaju određenu vrstu manjkavosti na ženskom telu da bi se posle žene tešile kupovinom. Zapravo sam čitala psihološke istraživanje o tome, neverovatno je, mislim. Aha, jer sam ja uvijek išla logikom, pa zar nije bolje da im budu bolje svetla i bolje ogledala, jer bi nam onda lepše stajalo sve to? Ja sam išla tom logikom, međutim, mi se tešimo zapravo kupovinom, živimo u konzumerističkom nekom svetu, tako da, eto, zapravo, mi kad mi se sluši... Kad baš izgledam dobro, bar da imam neku lepu garderobu, da, to je ta logika. Da. I zapravo ja sam se našla isto zagladljena u toj logici. Videla sam ja da to na mene reaguje, da. Ali dobro, borimo se protiv toga. Da. E pa dobro, ovaj tekst će biti postavljen na sceni Beogradskog dramskog pozorišta, tako da ćemo moći da vidimo sa čim se sve to suočavaju i na sceni, dakle, mlade žene. Pa kako to izgleda još život mladih žena u 2023. godini? Pa sad, život mladih žena je uvek težak u suštini, zato što je borba sa odrastanjem negde usko vezana za borbu sa određenim vrstom socijalnih odnosa, sa određenom vrstom odnosa prema telu koji se zapravo je derivat tih socijalnih odnosa i tako dalje. Ali 2022. mislim da je to nekako postalo teže onog minuta kad smo mi rođene i kad smo odrasle na tim nekim silnim modnim časopisima 2000-ih i tim istim kabinama Zare i tako dalje. Mislim da je akcenat na telu i perfekcionizmu mnogo jači nego u generacijama recimo mojih roditelja ili nekih starijih žena. Tako da mislim da je to glavni izazov sa kojim se žene danas suočavaju. Definitivno. Ako izuzmemo taj materijalni aspekt. Je li to inače u vašim razgovorima nešto što je? Je li se devojke bave toliko svojim telom, izgledom, malo pre ste spomenuli anoreksiju, koliko... Apsolutno, da, mislim da je to najveća patologija naše generacije. Suštinski mislim da je već svaki oblik restriktivnih ili bilo kakvih drugih poremećaja ishrane nekako duboko ukorenjen u generaciju žena koje su odrasle na modelima koji su jako mršavi i zapravo taj perfekcionizam i taj... nacizam neke vrste insistiranja na savršenstvu u današnjem društvu radi uspeha nekako ne pomaže toj patologiji, zapravo je vrlo odmaže. Da, da, kao da smo istrenirali da sve mora da bude savršeno. Pa Vido, hvala mnogo što ste ovog jutra bili moja sagovornica. Dakle, večeras u KC Gradu, je li tako? Tako je, u 18:00. U 18:00 dođite da nastavite ovaj inspirativni razgovor sa Vidom Davidović. Još jednom hvala na gostovanju.